Ja sam želeo da prisustvujem današnjem sastanku da bih vas zamolio da obavite svoju građansku dužnost u budućnosti po pitanju projekta Jadar, što znači ne da budete na strani tog projekta, niti da budete protiv tog projekta a priori, već da se ponašate u skladu sa svojom savešću, u skladu sa svojim znanjem i obrazovanjem, u skladu sa onim što je država i do sada ulagala u vas, da biste mogli da je vratite u trenutku kada je to državi najpotrebnije. Moram da priznam da ne razumem stav pojedinih ljudi koje država plaća i 5, i 10, i 20, i 30, i više godina, a koji na poziv države su u stanju da kažu, pa dobro, nisam zainteresovan baš sada, nije baš prilika, nije baš trenutak, a bio je trenutak 10, 20, 30 godina da vas država plaća. Ali onda je došao trenutak da nije trenutak da se državi pomogne. A pri tome vam iz države niko ne kaže da se saglasite sa političkim rukovodstvom, sa vladom, skupštinom, predsednikom ili bilo kim. Jedino što od vas tražimo to je da se uključite u projekat, da kažete svoje mišljenje, da date svoje stavove. Ako je vaš zaključak da će to da bude štetno za nas, na bilo koji način, pre svega što se tiče zdravlja ljudi, pod brojem dva što se tiče zaštite životne sredine, ako nismo u stanju da obezbedimo mehanizme i garantije koje nam to pružaju. Pod tri, ako nismo u stanju da obezbedimo finansijski dobitak za našu zemlju, pa što bismo ulazili u projekat? Ne pada nam na pamet. Ali ono što od vas tražimo to je da, ne bude, da se niko ne sakriva, nego da ljudi izađu i kažu šta misle. Šta je ono što znaju i da to potkrepe činjenicama. To je pitanje građanske hrabrosti, ali to je pitanje obaveze koju svako od nas ima prema državi. Kao što bi meni bilo najlakše kao predsedniku Srbije danas da podilazim narodu i s oduševljenjem da budem pozdravljen i da kažem ja sam protiv svega, da budem protiv vakcina u budućnosti, da otkrijem neku novu teoriju zavere, da objasnim svima kako su vakcine užas, da objasnim svima kako je sve užasno i da budem protiv svega, da bih bio voljen i svako od nas, a izabrali smo ipak neki drugi put, zato molim samo vas, ništa više od toga, sem da budete objektivni, profesionalno pošteni, da znanje vaše stečeno, koje je ogromno, koje je mnogo veće nego naše, mi kao država možemo da iskoristimo. I mi kao država da možemo da ga primenimo. I zato vas molim da učestvujete u tom dijalogu, da idete gde god vas pozovu, ako vas pozovu na razgovore sa onim ljudima koji misle drugačije, na bilo koju stranu. Da li su za ili protiv projekta, bez obzira na to. Jer i ovde ima onih koji su za i koji su protiv.